za vreme moje buduće vladavine neće bez dozvole padati padavine. Kiše neće smeti da padaju u eti. Samo kad mi treba mogu pasti s neba. Zimi možda sneg umere kada budem ja suveren. Nisi deo mog sistema, onda ima da te nema. Sledbenik si mog režima, onda ima da te ima. Ti ćeš sam da izabereš da li živiš ili sereš. Ili hičmeni stup zavijen, ili u crno skroz zavijen. U zakonu lepo piše kada čovek sme da diše.